budućnost Srbije su nove fabrike i radna mesta, nove škole i vrtići, nove bolnice i domovi zdravlja, novi stanovi i ustanove kulture, novi putevi i mostovi, nove investicije i ekonomski napredak. To je budućnost za koju se bori predsednik Srbije, Aleksandar Vučić. U kampanji Budućnost Srbije predsednik predstavlja građanima rezultate koji su postignuti u svim delovima naše zemlje u prethodnih 7 godina i planove za dalji razvoj. Mnogo toga dobrog je već urađeno i mnogo toga još može da se uradi. I zato predsednik Aleksandar Vučić želi da čuje i vas, građane Mačvanskog okruga. Dođite na centralni skup u Šapcu u četvrtak 14. februara od 18 časova da razgovarate sa predsednikom Srbije.